postoji jedan ogroman problem sa opštim obrazovanjem i nejednim skepticizmom koji se rađa kao posljedica neobrazovanja, ne kao posljedica obrazovanja, koji skreće u tu neku, kako bih to rekao, ne mogu da nazovem pukom teorijom zavere ili tako nešto, ali postoji ta vrsta nekog iracionalnog straha prema ko zna čemu sve, koja nije sad samo u vezi sa vakcinacijom, nego sa mnogim drugim aspektima života i politike i ovoga i onoga u koju, zbog koje se nalazimo tu gde se nalazimo. Pa, znate kako, to je komplikovano pitanje. Recimo, u vreme variole, ali to je sad bila i ozbiljna bolest, ljudi su jurili da budu vakcinisani. To su bili redovi. Pa da, to sam zaključio iz dokumentarnog filma, da. Znači, da su se masovno studenti svi, da su ljudi u masovno vakcinisali u rekordnom roku. Da, da, 18,5 miliona od 20 miliona. Je vakcinisano za koliko? Za 2-3 nedelje. To je... Ceo svet je bio fasciniran, ali znači ljudi su onda čak dolazili, tražili imunoglobuline, dodatnu zaštitu, ali... Dolazili su, vidio sam u dokumentarnom filmu, su bili ljudi koji se više puta vakcinisali. To je bilo, recimo, ja sam se malo nelagodno osjećao, moj kolega, stariji, infektolog, mi smo, znači, zajedno dolazili u te kliničke karantine, ja po epidemiološkoj, on po infektološkoj liniji. I on je nekoliko puta vakcinisan, ali u to vreme je kriterijum da se vakcina primila, bila je promena na koši. I on je 5-6 puta ono grebana mu je koža, odnosno bockana tom dvorogom iglom, nema promena. Ja sam siguran da je on reagovao, ali u to vreme to nam je bio kriterijum. Znači, zvanično on je nevakcinisan i onda je on mučenik a bio obučen kao na ovoj slici. Dakle, imao je mantil, kapuljaču, ove goggles, ove naočare. Dakle, nigde deo slobodne kože i onda je to na ulazu, recimo, u kožnu kliniku dva put smo se sreli. Meni bude neprijatno jer ja sam stavljao samo ovu hirušku masku. Prosto računao sam onako red. I sad tamo su bili loši međuljudski odnosi i tamo negde na početku ja im sad govorim, ne znam, bilo je tu kad ćemo taj marboran da delimo, puno i tehničkih pitanja i kad će da izađu i tako. I onda jedan onako podozriv tip, ali negde se još sakrio, kaže, hoćete li kafu? Računajući, sad ću ja da se preplašim, jer da bi pio kafu, ja moram da skinem masku. I onda kažem, rado ako da. I u to vreme, ajde sramota me da priznam, ali ja sam pušio. I onda izvadim iz paklu cigareta. Međutim, ovi ostali onda krenu na njega, čuti budalo, jer računali su sad, mogu da se naljutim s jedne strane, što me provocira, a mogu da se uplašim, evo ovi traže da skinem masku, neću više ne dolazim, ako im ne dolazim, nemaju komunikaciju sa svetom. Jasno. Tako da je to svačeno bilo kao krajnje nekorektan potez. Ali nisam imao problem, kažem, zato što sam imao biću vremenu dobio i imunoglobulin. Ali taj marboran nisam mi bilo potrebe. To je toksični lek. Jeste. Ali to ja objasnim ujutru i trebalo je drugu kesicu da piju uveče. Onda me hitno zovu tamo sa traumatologije. Evo, pozlilo je im loše. Ja dođem. Pa kaže, mi imamo crnu mokraću, povraćamo, šta da radimo? Pa reko, evo, mogućnost je da se zaštitite na taj način. Pa mi se trujemo, pa sad morate da procenite i ja da sam na vašem mestu, bi vagao, jeste,
mi kažemo hepatotoksičan i nefrotoksičan. Oštećuje jetru i bubrege, ali ako popijete te dve doze, nećete da dobijete ni cirozu, ni nećete na veštački bubreg. Jednostavno, oštećenje koje će da prođe, a s druge strane štiti vas, pa sad na vama je svako pojedinočno da proceni. I onda bunili su se, ali velika većina je popila i drugu dozu. Jasno. I koliko je ukupno trajala zapravo epidemija variole u Jugoslaviji? Ja ne mogu da se setim datuma, ali postoje onih prvi, kad smo mi izolovali prve, dakle, Ibrahim Koti je bio indeksni slučaj. Onda smo imali prvi talas, to su oni koje je on zarazio od 18. odnosno 21. kad je bio u Đakovici. Februara, pa onda prvih dana marta imali smo... Ljatifa. On je indeksni slučaj, prvi dani marta, to je prvi talas koji nismo prepoznali, pa je prepoznat tek drugi talas, to je taj 14. mart, kad se posumnjalo, odnosno dan, dva kasnije, dok nije potvrđeno. I dakle, u drugom talasu mi saznajemo. Ljatif jeste zarazio se 21. februara, ali on je 10. umro. Tako da mi smo jako kasno, ali ima tu još nekoliko neobičnosti. Ljatif je zarazio 38 ljudi. Wow. To je svetski rekord. I ovaj Ibrahim Hoti, koji je bio blag oblik, zarazio je 11, to je neuobičajeno mnogo. Zato što takvi blagi slučajevi, i onda smo se pitali da li je baš tako, međutim bio je Austrijanac, neki Lindner, koji je bio zadužen za eradikaciju variole u Jugoslaviji, i ovaj Henderson, i onda se raspravljalo i zaključilo se da je ipak to tako, da je Ibrahim Hoti zarazio 11 ljudi, bez obzira što je bio jako blag oblik, da je to svetski rekord, verovatno, i apsolutno da je Ljatif rekorder, jer obično se eto, zarazi 5, 6, 7 ljudi u nevakcinisanoj sredini, a mi smo bili delimično vakcinisana sredina, tako da bi se očekivalo da prenese na dvoje, troje, a on je i to takav hemoragijski oblik koji, znači, zato što se ne kreće, zato što svi vide da je bolestan, pa mu se manje prilazi, ponekad blag oblik, zato što je pokretan, mobilan, a i ne zna da je bolestan, može da zaradi dosta. To je veliki problem bio zapravo sa prvom ovakvom globalnom, jel te, epidemijom, odnosno pandemijom, kada je COVID u pitanju, upravo zbog toga što je nekoliko faktora, čini mi se, koji su uticali. S jedne strane jeste taj proces period inkubacije i toga kakva je klinička slika u suštini kod velikog broja ljudi, tako da su oni mogli da zaraze, mnogo lakša zaraza. I treća stvar, nešto što živimo u savremenom dobu, ono low cost aviona, kompanija, gde u roku od nekoliko dana su se ljudi razleteli po planeti. Pa jeste, problem je, vidite, 2003. godine, na primjer, kad se javio SARS, poslađe sa MERS-om je lakše. SARS je, znači, teški akutni respiratorni sindrom, zato što S je sivir, težak. Kinezi su malo kasno prijavili, pa se bolest rasejala do Kanade, bilo je u 30 i nešto zemalja je stigla, ali onda su primenjene baš rigorozne mere, karantin, surov, Kinezi su se bunili, ono, pitomi Kanađani, koji su vrlo tolerantni, su odmah smeštali u izolaciju i bolest je nestala. Da. Ali to je teža bolest, znatno teža, i nema toliko tih
asimptomatskih, znači besimptomnih oblika, tako da je onda bilo lakše bi prepoznate izolote. A i teže su se kretali ljudi kada obole, kada pokaže simptome. Da, ali osnovno je bilo da znači nema tih besimptomnih i teška bolest, teška klinička slika, izolujete, tako da je ostalo na malo manje od 8000 zaraženih ukupno i oko 800 umrlih, 10%, svaki deseti umro. A ovde ne može da se kaže da su Kinezi skrivali, za razliku od nekih prethodnih situacija. Jer to je takav sistem rigidan, zatvoren i onda i kad neće namerno nešto da kriju, prosto dok birokratski ode informacija do CK, pitanje pa odgovor, pa dok reše da puste. Međutim, ovde oni su već, znači prijavili su 31. decembra 2019. Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, 9. januara oni su već dali genom, znači podatke o strukturi novog virusa. Mm-hmm. Pa ste na osnovu toga mogli da pravite i testove. Australijanci su onda, čini mi se, 11. da ponudili i virus. Tako da onda vam je lako pravite testove. Znači tu nije bilo nekog skrivanja ovoga puta, nego jednostavno bolest se lako rasejavala. Vi imate za grip, na primjer, 10 osoba zarazi 14 drugih. Mm-hmm. Pa tih 14 zaraze 18 ili 19 koliko. Pa onda oni i tako, pa se polako povećava. Ovde kod variole, znači u takvoj, mi kažemo virginalnoj, znači devičanskoj netaknutoj sredini, kad su svi osetljivi, to zarazi 5. A kod COVID-a, znači to sa ovim omikronom, to je više. Najviše kod malih boginja, jedna osoba zarazi 15. Mm. Od 12 do 18. 15 u proseku. Ali ovo, pošto je zaraznija bolest, onda Englezi su napravili procenu kada su Kinezi mislili da imaju nekoliko desetina bolesnih, u stvari bilo je mnogo stotina. Oni su pravili model prema tome kako se ko zarazi, pa onda koliko se putuje, ali sad imali su i drugi pristup. Kinezi su otkrivali one koji su bolesni, a onda Englezi su one koji su na aerodromima imali pozitivan test. Mm-hmm. A tu spadaju mnogi koji su bez ikakvih simptoma. Da, kad mu kažete da je pozitivno, ono se iznenadi. Ali takva je bolest, tako da moralo je tako da bude i ono će ostati s nama. Dakle, odmah je bilo na početku jasno da neće da nestane kao SARS. MERS nije nestao, ali MERS se mnogo teže prenosi. Mm-hmm. MERS, to znači Middle East respiratorni sindrom. To ptiči, tako zvani. Ne, on se prenosi sa kamila uglavnom. Mm. Tu je potreban obično kontakt sa kamilom. Zbog toga veliki broj slučajeva u Saudijskoj Arabiji, u Jemenu, Jasno. Ali onda hoće da se prenese, međutim nema taj potencijal, jedan zaraženi zarazi manje od jedne osobe. Mm-hmm. Znači ili nula ili jednu, pa kad je taj indeks manji od jedan, onda bolest se spontano gasi. A ovde mi ćemo sad naučiti da živimo sa COVID-om, on će biti tu. Kao što pre toga postoje 4 koronavirusa koji su vezani za naziv, za jako blagu kliničku sliku, a pokazalo se, vi možete kad ispitujete genom, znači naslednu materiju virusa, dosta toga da zaključite o prošlosti.
tako da prema mutacijama može retrogradno da se ustanovi da su se oni prvi put javili pre nekoliko stotina godina, kako koji, negde od 13. do 17. veka, i da su u trenutku kada su preneti na ljude pravili ovakve situacije, znači nešto što bi odgovaralo pandemiji, obolevalo se masovno, bila teža klinička slika, a onda vremenom to je onda interes i čoveka i virusa da klinička slika bude blaža. Jer virus je u interesu da ako može ceo univerzum popuni svojim nasljedstvom, svojim potomcima. Znači, da se nesmetano rasejava. A to će postići ako izaziva blažu kliničku sliku. Da. Znate, ako dovede do dramatične kliničke slike, uginuća životinje ili umiranja čoveka, onda životinju duboko zakopaju i preliju krečem. Onda je to smrt i za mikroorganizme. Da. Zato je malo, recimo, antraksa. Sad ima izuzetaka, na primer, besnilo je teška bolest i za čoveka, smrtonosna, ali zbog toga što za opstanak virusa besnila u populaciji nije važan čovek. Čovek je slepi kraj, krak. Znači, bolest se prenosi među životinjama i onda tu je s tačke gledišta virusa važno da se zaražena životinja manifestno da oboli i da balavi, da izlučuje pljuvačkom viruse i da pokaže agresivnost da ujeda druge životinje, tako se bolest prenosi. A sad, ako slučajno se prenese na čoveka, pa sad tu je kraj, to je slepi kolosek, on neće nikog ni da ugrize, ni, čak češće ima, postoje dva oblika, jedan je taj sa grčevima, a drugi je paralitični, oba su vode smrti, vrlo su neprijatna. Bolje umreti od nekog drugog uzroka.